Ljudi se ne menjaju osim u ove 4 situacije. Prvo, kada su povređeni i nemaju izbor. Drugo, kad vide nešto što ih inspiriše. Treće, kada nauče dovoljno da žele promenu. I četvrto, kad shvate da mogu. Promena nastaje kada bol postane veći od straha. Mnogo ljudi ćeš iznervirati kad počneš da radiš ono što je najbolje za tebe. Ali svejedno, uradi to i vidi kako istina izlazi na video. Budite zahvalni svima koji su vas iskoristili. Znam da zvuči potpuno ludo, ali ne možeš iskoristiti nešto što nema vrednost. I to vam je totalno dovoljan dokaz. Ako su nešto uzeli, znači da imaš vrednost. Vi to niste videli, ali oni jesu. Jer to ti pokazuje da vrediš, ne zbog onoga što su ti uzeli, već zbog onoga ko si. Koliko želiš napredak u bilo čemu u svom životu, postoji samo jedan jedini način. Ne pričaj o tome, ne razmišljaj o tome, nemoj samo želeti to. Pokreni se, startuj, deluj. Jer razmišljanje stvara lažan osjećaj napretka. Razmisli šta želiš i u čemu da napreduješ i pokreni se. Ukoliko ste empata, ovih 5 poslova bi trebalo obavezno da izbegavate. Prvo je sve gde je vezana prodaja na procenat i od čega vam zavisi zarada. Drugo su call centri i podrška. Treće su velike korporacije i ogromni timovi. Četvrto, hitne službe i traume. I peto, svaki posao gdje moraš da se pretvaraš. Zašto? Empatama emocija i energija drugih ljudi postaje teret. A u ovim poslovima ćeš se emotivno potrošiti pre nego što nešto zaradiš. Jer tvoja najveća snaga postaće tvoja slabost. Nastavite da širite vašu energiju, da osjećate druge, ali izaberite posao koji vas neće potrošiti.